večera sam baš pazio šta pričam. Jesi, stvarno. Zato je meni bilo malo dosadnije nego inače. O, pa mogu ja da lupetam nešto ako treba. Ja, nemoj, molim. Čekaj, koja je ona devojka s treninga? Nataša? Ma, ćerka vlasnika kluba, jao. Čekaj, šta je to trebalo da znači? No, ma ništa, ma nema veze. Šta je loše? Ne, nije loš. A kakva je onda? Pa dobra je, šta? To sam i sama primetila. A što si ti toliko raspituješ o njoj? Pa interesuje. Da nisi malo ljubomorna? Maj, sigurno. A da te pitam, hoćemo mi da stojimo ovde celu noć ili... Jo, izvini. Hajde, laku noć. Što mi se pije kafa? Meni se ubada želj. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa razmazit ćeš mi, bre. Pa kako? Kad si ti već razmažen. Pa tu je kečap ovde, bre. Molim? Šalim se, šalim. Sam primljen? A? Za stalno. Aj, žurim na posao. Šta ti je što si smoren? A boka me nešto ispeglala, ne? Panika, a? A nije, zaljubila su nekog magarca. Pravog magarca. Jeli, momci? Ili ima mesta? Ima. A igrite vas dvojica, ja ću gledati. Vrh su ti patike. Te, a? Nisu loši. Od Burazer. Reci mi ovo, jel treniraš? Ne, bre, igramo ovako malo sam. Ma ja isto. Hoćemo u patike? Kons, a? Konvers, koža, klima, wufer, ovo, ono. A reci mi, jel ti nije frka kući, ti ideš bos, jel? Ne, ako nećeš, ne moram. Ne, naprotiv, ba to. Hoćemo? Ajde. Šta je bilo? Hoće da igramo u patike, brate. Ne kapiram, kako patike. Do? Peđe. Ja sam Mirko, ono je Viktor. Može, Viktore? Može, do 15, ajde. Evo za loptu.
Dali je na žurci za vikend. Otkud znaš pa to? A vidio sam te tamo, reci mi otkud znaš Dali. A, to mi je devojčica, ajde. Sad i to mi je bivša devojčica. Evo ga za pobjedu, 2. Ko će da nama bos kući? I jedna patika je već u Viktorovom vlasništvu, da li će biti druga? Idemo rukovanje i primopredaja. Bravo, mistri. Opala. Tvoji su, bato. Šta će ti te male patike? Što su im male? Nisu im male, šta? Jesu mu male? Jesu. A sad? A? Ozbiljno te pitam. Boki se sviđaju, eto. Tako mi reci, šmekeru, boki se sviđaju. Eto ga. A? Bravo, Viktore. Bravo, momci. Kako se igra u gostima. Bravo. Svaka čast, majstore. Hvala, Dule. Hvala. Čestit. Rutina, šta da ti kažem? Aj malo unormalimo odnos, a? Šta misliš? Mislim, baš je glupo da se stalno nešto duriš, čoveče. Ne durim se. Ma duriš se. Baš Ne durim se, samo me neviđeno pališ. Molim? I neću se smiriti dok ne budem spavao s tobom. Pa ja to znam još od samog početka, čoveče. Šta znaš? Pa znam, kako da ti kažem, šta misliš, da sam ja slepa, šta? Šta se primaš, bre? Šalim se, bre, šali se čikažare. Nema garčina, jedna. Ne mogu da verujem. Zoveš me da se nađemo i onda kasniš. U čemu ti je fora? Imam jednu iznenađence za tebe. Tadam! A? Čekaj. Ti si... Pa. Samo to nisam bio ja. Molim? Ubio sam čoveka zbog tebe. Čekaj malo. Ti si prekreten. Šta ti je, bre, nisam ga ubio. Dobio sam ga na basketu. Kako si
si mogu to da uradiš? Šta? Fora, šta ne kapiraš? Kakva bre crna fora, bre? Si ti bre normalan čoveče? Kako si to mogo meni da uradiš? Šta ti? Ej, ružan je, mali je, ima devojku i nije za tebe. Ostavi me bre na mir, nemoj da mi dodirneš, seljačino jedna! A ja nosim ovu štroku zbog guske. Kretenu jedan odvratni! Gusko, jedno očajno se ljubiš. Šta si bre rekao? Očajno se ljubiš. Seljačino odvratna! Otko ti ovdje? Što je li zabranjeno, šta? Što si tako smoren čoveč? Ej, izvini, nemoj se ljuti, stvarno mi nije do razgovora sad. Ljubav, a? Šta drugo? A da me pitaš za neki savjet, ipak sam stavio tebe. Ali si žensko. Pa jesam, ali nisam mrmot, Viktore. Znači, ljubav. Dobro, neću da te gušim ako nećeš da pričaš, ali znam šta bi ti super prijelo večeras. Šta? Jedna fenomenalna žurka, ali fenomenalna. Ma da, kako da ne. Ozbiljno ti kažem, pa ćeš ti ideš. Šta, ti me zoveš na žurku? Pa izgleda da. Ja te zovem. Ajde. Čekaj, ne mogu da verujem. Ajde bre, nemam s kim da idem, a i ove kokoške će da me pojedu što opet idem sam. Samo mi još reći da treba dečka da te gledam, a? Ali samo večeras, molim te. Ajde.